Vidi Bajo, a? Šta kažu? Sam odna ikona liče. Kako ne? A šta kažeš, šta je? Kaže Bojana da ti je ženski. I da je rentiran. Gde je njen auto, taj ženski? Kaže, Koji, nemoguće ba, da ovaj- imaš 80 auta i da stalno menjaš. Šta je nemoguće? Da imaš toliki vozni Potvrdila je park. onu teoriju da su ti rentirane kola što pričaju po živiju. Pa ne. I onda slikaju tamo moju, slikaju ona iz tamo negdje, brate moje, i se. Šalim se, Pitamo, kaže šta Bojana mene da si boli? bio manji od makovog zrna juče sa prvo snimanje sa Zoricom nakon svega. Nije, Bojana želi medijskog prostora, ona želi da bude influencerka. Preko tebe. Kapiraš? Pa da, pa želi da snimi možda neku pesmu, pa da dođe u žiri, a razumeš, kapiraš, ona ima svoj neki put i zamisao, razumeš, ali to ne ide tako, baš, šta ćeš, razumeš. Meni sve jedno što tako kaže, a? Da bi pomogao oko pesme? Bi pomogao, bi napisao bi neku baladu. Baladu? Da, ono, za skrhkane ljudi. Neki narodnjak ili? Mogu ja što hoćeš, ba, koliko zavisi, koliko platiš, ba, razumiješ? Šta bi i njoj napisao? Ili više za neki narodnjak ili onako za nešto brže? Pa nešto tipa kao DDJ. A? Ne, to ne bi naplatio. Da bi se potpisao? Ne bi. Što ne? Ne znam, ne radim muziku, ba, drugim ljudima. DDJ je stigao do Amerike. A? DDJ je stigao do Amerike, ti nisi. Stigli su ovi moji u Kinu i otišli pre neki dan. A šta fali DJ? Pa ništa ne fali, šta fali? Pa što brate, se meni onda ono, potpisao? a? Pa što se onda... Pa ne, nego mi je to najsličnije onako da može da se isprati. Jel bi snimao Znaš, duet sa... onako svetski. Duet sa DDJ? Pa ne, ja ne snimam generalno duete, razumeš? Evo snimi si sa Đanijem. Pa i opet, to je, ima možda 2 dueta, 3. Zera... Pa Zera, Đani i Jackson, ba šta. Kako se zove što je otišao u Dubaji? Erdogan. Što si Otko zna. počeo s njim da pevaš? Ja nisam počeo ni sa kim, samo mogu ljudi počeo sa mnom, ba, ili sa mnom da nešto. Ja, A čekaj, jesi nekim ti sujetan? ja? Da. Kako, šta ti misliš? Pa evo, ja tebe pitam. Pa šta ti misliš, Ne mogu ja kao? da iznosim svoje mišljenje. Pa šta ti misliš, kao? Pa kako kad? Evo, na primjer, pa šta kako kad, evo kad sam bio? Pa evo sad kad si to odgovorio. Ali kao, na šta? Znači mora da... Sad kad si odgovorio da samo neko je sa tobom počinje... A to je tako, ne mogu da... Znači, ne bi bio sujetan ako bi rekao nekako kako nije. Pa ne, tad ste se... Znači, ako kažem kako jeste, onda sam ono, pa Bajiću moj, ja ti kažem kako jeste, pa kako da ti kažem kako nije, ako ti kažem ja ti tata, to je tako, pa ne mogu da ti kažem da nije tako, jer tako? Dobro, ali si... Pa šta, ne razumijem, ja pričam istinu i činjenice. Sad to može shvatiti kako hoće, ja sam veoma realan, ništa više, razumeš? Nemam na šta ni da budem, na šta budem, razumeš? Imam sve što želim, boje, na šta budem. Pa pričalo se da si ljubomoran zbog Jakova Jozinovića. A džabe ti mene ložiš, Bajiću moj, jesi ti Ne normalno. ložim te, stvarno A džabe me ložiš zato što ja imam bukvalno sve što hoću i ostvaren sam pun gas. Nije Đole rekao, Đole me još zvao posle, nemoj da te, ja znam to, ja uopšte se ne, ja se ne ložim na stvari kad mi neko nešto kaže. Ali znamo mi šta je rekao. Ne, pa znam i ja, ja uopšte meni dok neko ne kaže ovako, ja u to ne verujem, a i druga stvar, svako ima pravo da kaže šta god hoće. Ja sam uopšte, znači ja imam samo svoje stavove kako ja vodim svoj posao i kako ja to gledam i svako radi kako misli da treba i dođe do negde gde misli da treba i fizički i financijski i ovako i onako i to ti je cela priča. Nema tu mnogo filozofije. Šta je sad treba da pričam kad se stvari vide, ba i šta sad ja tu nešto. Pitam nešto ozbiljno. Evo, trendu je sada da se kupuju grobna mesta. Tvoje neke kolege su to već... Ja već imam i sanduke, ba i ove leševe sa stomacima, sve ja imam. Ja sam već opremljen full paket. Neću, ja sam ti ja sam ti vampir, brate. Da, ja neću, ja ću samo da odletim ba u drugu zemlju, razumeš? Da ne znaju da sam bio ovako mlad. Kapiraš? I ostaću mlad. Kome najviše piješ krv? Kome? Žiriju. Ajde, malo pre si olako prešao preko tog pitanja, samo objasni nam stvarno
Kako je izgledao, izvini? Kako je izgledao susret sa Zoricom i jesi li zaista bio blaži? Nemoj da kažeš opet Bojana uzima. Ne, nisam, ja nikad nisam blag ili neblag. Znači, ja to snimam tako i kakva je situacija, ja se tako ponašam, znaš, i u principu sve gotivim i nemam ništa protiv nikoga, u principu, i što bi imao uopšte, generalno ikada ako mi neko nešto nije uradio, što bi ja imao ili što bi bio ovo ili ja gledam uvijek svoje posla i svi to znaju da ja gledam samo svoje posla i da me ne interesuju, generalno, ne interesuju me komentari, ne interesuju me tuđe stvari, i tuđe dvorište, ne zanima, meni je bitno da ja, i to je to. Dobro, naravno, nego samo čisto to uvek znamo da vas dvoje ste umeli. Ne, super, juče smo je dosta onako malo bili popustljivije što se tiče kandidata, onako i to sve, što je normalno. Ali... Da pokažeš i ti malo tu nežniju. Ne, Zorica je juče bila dosta realna, onako realna, ne onako ličnog, nekog ličnog, kako se to kaže, opredeljenja ili to da glasa, nego je bila dosta realna, dok drugi su malo karavi, razumeš, pogotovo mene, jer se plaša već tog finala i to, ali nije ni bitno, to se sve vidi, doći će deo kad publika glasa, ja jedva čekam to, brate, znaš. Znaš što me zanima, ali imaš ti one momente da si, da kažem, nežan, emotivan, romantičan, jer nekako iskreno kad nam se tako uvek predstaviš Baju i Baju tvoj stav neki, pa jes, imam, baš bi se, mislim ti ne možeš da je vidiš, a kad bi videla bila bi, kakav Romeo lik, da, a moj, doći posle Nevena, posle će da popričate, a? Šta si uradio najromantičnije? Najromantičnije? Pa kao zaprosio. Kako je to bilo? Pa došao sam kući i onda sam je napao nešto da kao spremi da jedemo i to, i otvorila je zamrzivač i unutra je bio prstac. Ali bez jebancija, nešalinski. Meni je to kenjanje, ja nikad ne bi to mogla da dam ovako, znaš. Uvijek je negde ili u zamrzivaču ili u kanti za đubre i to, i onda, znaš, kao jebate, razumeš, ili u znojevim mojim stvarima. Da, ili u mojim znojevim stvarima, ili tako nešto, i onda to je iznenađenje, jer tako treba te iznenadi. Ili, na primjer, zadnji put za rođendan sam iznenadio tako što sam iznenadio da nema poklona. I onda je ona onako baš se skenjala i pustio sam da bude skenjana ceo dan, razumeš, da joj dan bude sranje, razumeš, zato što se onda iznenadila, jer tako, ne bi se iznenadila ako bi dobila poklon, zato što ga očekuje, nego ako dobije tuki, ne dobije ništa, i onda ona bude sjebana ceo dan, i onda kad je najsjebanija, ja je iznenadim, 2 puta iznenadim i dobije i poklon. Pa iPhone, ona volite iPhone i to sve. Razumiješ? Pa ne znam, to 17 taj šta je izašlo tada, ne znam. Ja to meni se jedno, ja nosim ove krševe. Kako li tvoja Nevena tebe trpi sa vremom? Pa šta trpi, živi najjače, ko princeza boginja, sti normalno. Pa koga ne živi jače, sti normalno. Ja, na koga je beba Pistać povukla? Šta je povukla? Onako na koga, da li je onako smijela? Pa na mene, skroz je na mene, skroz. I fizički, i psihički, i to što ne valja. Fizički? Pa da, liči na mene najviše, liči onako na mene, brate, i karakterno, i genetski, i sve. Kako se to dopada Neveni? Pa zanimljivo je za gledati zašto je dete, ali jebaće nam kevu kad poraste, tako da Jel imaš strah od njenog puberteta? Imam. Ali... Kako ćeš da reaguješ na prvog dečka? Nikako. Neće ga biti. Kako će dečko da reaguje na mene? Neće biti ga. Reći kakav mi je outfit, ponosi se sam sobom, kurim ti se, baš se brda trudim, za ovu televiziju i ovaj show. Znači, najviše se trudim. Šta ti Jelena kaže za trenerke? Ima isto mišljenje da se trudi? A ona ti kako se probudi, da li je dobila, nije dobila, da li je stavila uložak ili tampon ili šta je, razumeš? Ako ima odliv ili nema odliv, razumeš, ona ti je promenjiva. Nemaš to kad nije nešto konkretno da ima neko... Čas je kako ti stoji, čas je, brate, obuci se ovako i onako, znaš. Tako da, da, Da li ćemo te u finalu vidjeti u odelu?
Pa ajde, hoćeš. Ajde, što da ne? Ajde, hoću. Ajde, Malo napravit ću. drugačije nešto. Hoću, napravit ću se, napravit ću. Čekaj, ali spremaš nešto za finale, tipa da takmičar izađe Prase, kao pečenje, to ne? na music Kao je video? spremaš pečenje za finale. A? Pa ne znam ni kako će da izgleda to, znaš, i rećemo te kako će Tipa da da izgleda. li će imati nastup kao sličan kao ti na music video? Ko da ima nastup? Ja? Tvoj finalista. Pa ne znam kako će da izgleda generalno finale i to. Tako da ne znam, Znači da očekujemo neočekivano. Pa da, sigurno će biti obećavajuće, razumeš, samo ne znam kakav će biti koncept, kao kako će to izgledati i to, pa kad budemo videli ja ću to naštelovati da bude najjače. Ono da Đole ili Cekić izađu onako iz sanduka, da razumeš ili nešto. Razumeš, i da krene peo Avdilo. Bravo. Eto, odišli smo. Ajde. Ajde. Ćao. Pretjerano me stavljate tamo i onda to bude... Nemoj mnogo da piješ sad ovde na snimanju. A? Nemoj mnogo da piješ samo. Neću, šta pijem bolje.